snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. /409/2284, pozivni za Beograd 011. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će upropastiti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prosti? Za preplatu! Molim, kad ga bude ovo napravio, ga nosi, vrat. Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotnih vazduhohova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno. Sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Kako bre, sinoć nisam bila tu, dva sata sam polivala baštu, titram ovom povrću, umjesto duvezem iz Hrvatske i da nakrivim kapu. A za ovo, to je luda žena i tako to i tome slično Šešelju. Evo, tome ćemo tek da pomaže Bog, snago narodna, sve ti zdravo i veselo bilo. I u polju pšenica belica i u domu vesela dečica. Evo nas i danas u sred srede. Sa našom emisijom, bukvalno, baš smo uporni kad krenemo da insistiramo, a i danas insistiramo na svojoj kontakt emisiji, pa s tim u vezi upravo ću da izgovorim broj telefona na koji možete da se javite u program, dakle 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. Za mikspultom i danas ministar za ton Salejvić. Moje ime je Jasmina Bukva, emisija Bukvalno može da počne. Današnja ljutita emisija Bukvalno. Da, danas ćemo da se naljutimo. Vreme je da i mi počnemo da se ljutimo. Radi se na tome da nas naljute, mere nam struju i sad su uspjeli da nam prespoje i te licne. Nema više finih i pristojnih analiza šuntavila. Videli smo i nema neke vajde od takvih prilaza i pristupa. A počet ćemo jednom ni malo lepom vešću, koja je itekako povod za ljutnju. Vest da je Srbin Dejan Berić, koji ratuje na strani ustanika u Donbasu, ranjen na frontu. Vest smo saznali, naravno, nismo je saznali preko televizora, nego tako što je oficir Donjecke Narodne Republike, poznati pisac Zahar Prilepin, na svojoj Facebook stranici objavio i ovo: naš brat i ustanik, Deki, ranjen je u posljednjoj borbi u nogu, kost nije zakačena, Deki je naš, pravi Srbin, pravi Rus. Eto, Beriću, poručujemo ovako narodno snažno, srećne ti rane junače, a ovim domaćim zakonoklepcima neka sad neko objasni u kojem su se sve blatu prljali neke tamo uspaljuše i svi oni zombirani u skupštini. Dakle, ne u parlamentu, Srbija nema parlament, Srbija ima skupštinu. Druga je stvar što i ovima u skupštini više vole da budu u parlamentu, jer to je tako evropski, valjda ovo skupština. Dakle, ovako rodno razvrstan sastav skupštine tako deluje, kao u jednoj strani uspaljuše rodne, a na drugoj ovi rodni zombiji.
Dakle, u kakva su se sve blata prljali kad su 2014. podizali svoje ručice, nođice i ne znam šta sve ne, kad je Skupština izglasala dopune krivičnog zakona koje uvode stroge zatvorske kazne za učešće na stranim ratištima. Znamo i provaljan je taj sistem kako većina u Skupštini glasa, dakle na dva zvonceta glasaju za da, kad nema dva zvonceta od ove što im komanduje dirigent Maja Kolibri, onda se prave mrtvi. Dakle, državljani Srbije koji učestvuju u ratovima i oružanim sukobima u drugim državama ili za odlazak organizuju i vrbuju građane Srbije, suočit će se s kaznom zatvora od 6 meseci do 10 godina, tako su odlučili u Beogradu poslanici Skupštine Srbije, usvajajući dopune krivičnog zakona, ali ga dopunjuju. Pa što ne hapsite Vulina onda? Zašto to za njega ne važi? Kad evo ga večba u Bugarskoj na strani neprijateljskog NATO pakta. Imali većeg neprijatelja za Srbiju? Setimo se, 99. nisu vam čavke toliko mozga popile. To su naši neprijatelji, on vežba s njima, pa još i vrbuje žene sa sobom, valjda da mu peru crno delo na bugarskom frontu. Da ne pričamo o tome što će onda dovede NATO pakt uskoro u Srbiji da vežbaju, i to će proći nekažnjeno po ovom krivičnom zakonu. Za predložene dopune glasali su i vladajuća koalicija i opozicija, uz gle čuda jednu iznimku samo poslanika stranke Demokratske akcije Sandžaka, koji su bili suzdržani. Zašto li se suzdržaše, neka neko, ako ne zna, neka pita vrapce na grani, oni znaju. Pa bi tom logikom moglo da se kaže da je to i Berić zadobio ranu junačku baš kad je ugrožavao teritorijalnu celovitost Srbije, a Vulin je ne ugrožava, naprotiv, on je ministar teritorijalne vojne celovitosti. On je ministar te vojne neutralnosti, pa se neutrališe tamo, sam sebe neutrališe po Bugarskoj. Kako je to, bre, ovo delo ugrožavanja teritorijalne celovitosti Srbije za Berića kažnjivo, a za Vučića i Vulina nije? Eto, onako kako i 99. godine prošlog veka nije bilo kažnjivo delo izdaje zemlje kad su joj Srbi najpotrebniji, dakle dezerterstvo, a kažnjivo je kad neki Srbin krene kao dobrovoljac u pomoć braći svojoj Rusima, po uzgredi da obeli obraz Srbiji koja ga sve manje ima, zahvaljujući baš ovima što kažnjavaju. I kako taj zakon, eto i to da se pitamo, kako taj isti zakon nije važio za Počuću, na primer, nego se evo šeta po protestima kako bi ispoljio svoj egocentrizam, obučen u neko vojno delo, ono militaristički, onako pa obrne onaj kačket na infantilno i onda se tako pojavi sav pun sebe. Umesto se sakrije nakon svega što njemu govore i Berić, i Berićevi saborci, i Rusi, i Ukrajinci čak, i svi ostali. A Počuća nam se kao narodni heroj šeta beogradskim ulicama. Evo, ja ga lično videla na jednom protestu kad mu pritrčaše oduševljeno policajci koji su obezbeđivali taj skup, pa priđem i ja da malo špioniram. No, te, ipak, mora nešto i za UDBA da se odradi, što reče Slobodan Cojić iz Beča. A policajci zinuli od oduševljenja dok im Počuća priča kako je samo u Donbasu 3 puta poginuo i za te njegove pogibije krivi su Berićevi Srbi. Nije mu Vučić dobro objasnio zašto ga tamo šalje, ili će pre biti da mu jeste dobro objasnio, ali kao da neko još obadiva na zakone koji se usvajaju u Skupštini Srbije, kad znamo i ko ih nameće i ko ih većinom izglasava i za koga su pisani i za koga važe, a za koga ne važe. I tako smo u borbi Srba protiv odlaska na ratišta na strani islamista uspeli da Berića, koji je jedan od Srbina koji nam onako iz daleka sija u ovom mraku, dakle od njega smo napravili prestupnika, a islamista nam je pun Beograd, puna Srbija, a uživaju sve slobode i sve privilegije o kojima prosječan Srbin može samo da sanja, poput smeštaja, krova nad glavom i zdravstvene zaštite, a sve džabe, a sve tobože o trošku Evropske unije koja nas iscedi žive, nije nego i ko zna šta još,
pa i pravo na koje kakva ponašanja na javnim mestima, koje su daleko od toga da se mogu nazvati ponašanjem, pa još i ništa od toga nije kažnjivo. Kako bre? Izvinite, braćo Srbi i sestre Srpkinje, ko je ovde lud, a ko je heroj? Lud je zakonodavac, a heroj je Dejan Berić. Srećne ti rane, junače, jer ti si naš i kao pravi Srbin i kao pravi Rus, kako to lepo reče Zahar Prilepin. Evo, tako da ne oćutimo i zakonodavcima i ovim što se oduševljavaju počući ili što ga koriste da nešto kažu kad žele da kažu. Ovih dana za više emisije odabrala nam se tema kojom će se i tekako baviti, pa ću evo danas samo da se uvedem u istu, a nadam se da ćete i vi krenuti za mnom, jer morat ćemo tu da se uvedemo u tu temu. O pelenama i ostalim poslovnim kodeksima, nažalost, bit će dana ako ne bude Megdana u nastupajućoj vrućoj političkoj jeseni. Nema dana bez Megdana ili Megdana bez dana, ne znam ja više kako ide ta logična putanja. Ako se opet ne dogodi da Vučić iscenira neke lažne proteste, trule, patke, pa se oni kako na srpskim ulicama bore se za srpstvo, nije nego, između sebe se kao bore za srpstvo, a za prave proteste onda ne bude ni mesta, ni volje, ni svrhe, ako se i Vučić i patka bore da se Srbima uvali patka, nepristojno rečeno, ali tako je kako je, da je pristojno, ne bismo se ni bavili tim uvaljivanjima u emisiji bukvalno. Kako odgovoriti? Ima li smisla odgovarati Barabi koja izjavi u lice srpskog domaćina? Baraba koja to nikad nije ni bila, koja nije ni prošla pored srpskog domaćina, nego ni kučeta, ni mačeta, ni porodice, ni domaćinstva. Venčavaju ga, razvode ga, ostavlja i rasipa decu za sobom. Jedno ostavi, drugo pravi. Ako ih onako marljivi posvećen Srbiji stiže sam da pravi. A srpskom domaćinu soli pamet o vođenju domaćinstva, o marljivosti i o nekom, zamislite, kvarnom mentalitetu. Pa kako taj srpski mentalitet ne bi kvaran dok mu ti ne dođe na čelo, a kad tebe vide, odmah se onako iz fundamenta mentalitet pokvari. Pa vazda isto soliš i dociraš ovom narodu koji će stvarno da ovako jedino opstane u nadi da će u Srbiji doći neka stvarno vruća, vruća politička jesen. Pa imaš li ti Barabo Hoštaplerska, radikalsko naprednjačka, imaš li ono što se zove ogledalo, pa da se pogledaš, da vidiš šta ostaje iza te tvoje marljivosti, da sagledaš tu pustoš i privatnu i kolektivnu što je ostavljaš za sobom. Šta je tebe nominovalo za mesiju srpskom narodu osim nameštenih i pokradenih izbora uz pomoć i štampača i bugarskih vozova i televizorskih obmana i opsena naivnog srpskog naroda? Koji te đavo natero da izjaviš da je, recimo, evo, ovo je stvarno nešto što ne može da izađe iz usta normalnog čoveka, a da nije neka đavolija u pitanju. Kaže, IKEA je uz zakon o radu najznačajniji udar na zastarele i prevaziđene delove mentaliteta, na kolektivnu lenjost i nepomerljivost u Srbiji. Pa kako da se pomerimo kad si nas zakucao za televizor? To kažu ovi Srbi. Za zakon o radu znamo da je udar na radnika i videli smo svih ovih godina, nažalost, njegovog terora nad radnicima, da to jeste. Ali zar je to malo? Kad nam stoga namećeš još jedan udar. Međutim, hajde da ne rehabilitujemo i sve druge koji su krivi što taj zakon o radu ovako zakoniše po radnicima. I sama sam bila žrtva baš tog zakona u radu, gde baš mene da potkači. I videla sam kako je na sudu nemoguće se boriti protiv poslodavca. Mislim, možeš da se izboriš, možeš da dobiješ presudu, ali ne možeš da mu naplatiš, jer on samo okrene ključ pa ga uvali u drugu bravu i on je slobodan. Tako mu piše u zakonu o radu, a ti se slikaj. Dakle, to je taj zakon o radu i to znamo, pa da ne rehabilitujemo i druge krivce, poput recimo gde su ti advokati koji se bave radnim pravom, gde su ti pravnici,
kako su bili ono složni kad je bilo njihovo pravo u pitanju da se onako pobune, da se dignu na ustanak, da budu složni i jedinstveni. A kad je srpski narod, pa neka se narod sam bori. Neće valjda jedan pravnik da mu se bori za pravna pitanja zakona o radu. Tu smo isto malo omanuli, pa hajde da ne kažemo da nam je baš za sve kriv Vučić. On je to sproveo. A ovi koji su to aminovali nisu samo ovi koji su digli ručice, nego i ovi koji nisu digli glasiće. A bilo je za očekivati da se i to, da se pojavi neka branša koja je to onako malo zasmeta, koja to malo bolje razume od nekog prosečnog Srbina koji je posle i toj branši kriv za sve, nije nego. Dakle, šta da, kako da odgovorimo ovome radikalsko naprednom nazadnjaku? Zašto prosto ne zamoli, evo, Trumpa da zamoli, da u paketu sa ovim što ga je spremio za Severnu Koreju prepegla i Srbiju, naravno, tek pošto se Vučić i njegovi sklone tamo gde ih povede trag novca otetog od srpske sirotinje, koja to ne bi ni bila da je ti ne usrećuješ zakonima o investitorima svojim. Ne, ovaj otvoreno traži vruću političku jesen. Baš mu je dosadno kad ga niko ne napada pa ne može da cvili preko svojih televizora. Kako onaj gospodin državni udar juri njega i Batum u šumama i gorama pusti predela Srbije. Pa se zatrči jednom otrčao taj državni udar čak do Crne Gore pa se Milo prepao. A nije on teo Milo, on juri ovog jer Milo je smešan prema ovome koga juri državni udar, pa mu to ovako baš prija kad izađe na televizor, oči pune suza, srce puno bola za Batom. A narod pati ispred televizora i brine hoće li ovaj doživjeti jutro. I sve manje onih koji doživljavaju jutro, međutim koji pate da li će on da doživi jutro, ali to se ne primećuje, narod je masa, a on je istaknuti pojedinac. E jese nam se istakao, baš kao što sam se istakao u ovom svom autorskom tekstu, za razliku od ovih onih koje čije tekstove na televizoru i u štampi drugima piše, ovo jeste autorski. Dakle, sam sebi ga je napisao, nije pisao drugima. Da stigne on i sebi po nešto da napiše, pa dobro. Dakle, u svom tekstu on navede zapovest osnivača IKEA. Zamislite, ovaj je došao u Srbiju, sve su mu napravili, pomerili brda, doline, naplatne rampe, ispeglali parče zemlje, sve su mu dali i on došao, ima zapovest. Bože, da li je 10, 7, koliko li ih ima, vidjet ćemo. Ali eto, ovaj već krenuo sa tim zapovestima osnivača IKEA. Zar će Srbima investitor javno da zapoveda, mislim znamo da nam zapoveduje ovako, ali baš da će, ali dobro. Onako ujutru preko televizora pročitaju dnevnu zapovest, a mi ispred viknemo služimo investitoru. To tako valjda glasi. A zapovest glasi, samo onaj ko spava ne greši. Obrnu se igrica, evo zašto ovaj ne spava, da spava, ne bi ovoliko grehova prema narodu srpskom načinio, svakako ne bi. Evo još jednog greha u tom njegovom tekstu autorskom. Kaže, poziv da batalimo jastuke, eto nas, gde nas on poziva, da batalimo jastuke na kojima sanjamo o bezgrešnom društvu i bezgrešnim kompanijama i da se otvorenih očiju budni bacimo na posao. A kako bi bilo da počnemo s mostova da se bacamo pa da ti onako ispunimo ovu želju na prednjačku, ludačku? Zamislite vi nekog ko je na čelu jedne države i ko ne sanja da mu ista ta država bude zasnovana na konceptu bezgrešnog društva i bezgrešnih kompanija. Ovaj se javno odriče tog koncepta, a hoće da nam bude vođa. Volam da budu vođe i eto to je ono što hoće. Odrekao se osnovnog principa bez kojeg ne možeš ni da priviriš da budeš vođa. Ali eto, on ga obrnu naopako i kaže 416 mladih ljudi je zaposlio u IKEA. Pasta ovamo, nije 416.000, nego 416. A nesrećio je ne samo tih 416, jer znamo šta ih čeka kod ovog bezgrešnog, kod ovog u nebezgrešnim
znači u grešnoj kompaniji kako može se provede i u grešnom društvu kako mu pravi ovaj grešnik. Dakle, nije unesrećio samo njih 416, hajde da malo razmislimo šta je uradila isto ta IKEA kad je stupila i stigla u države sa tradicijom pravljenja nameštaja. Uništila je tu tradiciju. To čeka sve one privatne, uglavnom porodične firme u Srbiji. Manite tu priču da će IKEA da prodaje domaće oklagije. Nemojte da svodimo industriju nameštaja u Srbiji na pravljenje oklagija. To smo već ismevali u vreme kad je najavljivan dolazak IKEA. I kad su se svi ovi koji su se bavili proizvodnjom nameštaja, domaćeg nameštaja koji je još uvek neprevaziđen, nadali da do toga neće doći. Ali evo, to su isto one porodične firme u Srbiji koje žive od svog rada i zapošljavaju neke druge Srbe da žive od svog rada. To je sad poništeno jer se zaposlilo 416 mladih ljudi. To zaposlilo, moramo da nađemo neku drugu reč, prevedeno u roblje, da. Dakle, Vučiću, ako se hvališ da si zaposlio 416 robova, što se ne pohvališ podatkom koliko si otposlio ne samo radnika, nego čitavih porodica? Evo ja sam, recimo, preko jedne takve nabavila kuhinju po meri, a zidovi bili krivi i može samo tako i nikako. Ne pomaže tu IKEA, tu ti ruku poslovnu sa puno razumevanja i znanja pruži samo porodična firma koja ti ne kaže ruši zidove, pravi nove pa onda dođi, nego u milimetar stručno, precizno uklopi kuhinju, da se pošto je montiraju svi onako srećni radnici, oni koji su mi bili u kući, prekrste i zahvale Bogu što ni milimetar nisu omašili, jer bi to bila velika bruka za firmu, pa ide u nazivu ćirilično prezime i sinovi. Hoćemo li tako nešto da dobijemo u IKEA? Ne, nego ćemo da izgubimo ovo što smo mogli da imamo, da je pameti i da se ta pamet uključila u negovanje i posticanje domaće pameti, domaćeg znanja i domaćeg umeća. U ostalom, zato je i rekao da treba da prestanemo da sanjamo srpske firme, prezime i sinovi i bezgrešno društvo i bezgrešne kompanije. Nadajmo se da su i ovu definiciju društva i kompanija zakonski pokrili, pa da ju zakonu stoji da ti ni tužilac ne sme da sanja, na pamet da mu ne pada da sanja bezgrešno društvo, bezgrešne političare i bezgrešne kompanije i sad taj bezgrešni lopovluk. Nema više lopova u Srbiji, sve je to sad grešno društvo i grešne kompanije i grešni pojedinici koji su realnost i koje nam je Vučić i ovom svojom izjavom oslobodio svih grehova. IKEA mu je, kako reče, važna zbog onoga na čemu već 5 godina insistira. Pa da vidimo šta je to na čemu on 5 godina insistira. Na uništenju svega srpskog. Dodiče, dodičke, s čim se ti hvataš u koautorstvo za borbu za jezik, pismo i kulturu. Kome ćeš da ostaviš jezik, pismo i kulturu kad ovaj tvoj koautor završi priču sa Srbima? A ide vruća politička jesen, nikad toplija. Ima globalno da se utoplimo ove jeseni jer nema nam druge, a lepo su nas, Bože me prosti, pozvali oni isisti onomad, onom porukom koja je ovde bačena po tepih da Srbi se ne dosete, pokažu nama ovi teroristi iz tog ISIS-a, kako ga već zovu. Lepo je glas u toj poruci. Srbi, vas nećemo da diramo, jer ste vi pored nas najveća žrtva ovih papističkih zlikovaca i vi treba da se zajedno s nama borite protiv Amerike i Unije. Dobro, sad ne mora baš zajedno, ali da nam isti neprijatelj jeste, brate. Da smo isto nastradali, jesmo. Da su provocirali nas i njih, jesu. Samo što su sad okrenuli, a dobro, vidjet ćemo kako će to da ispadne na kraju, ali zanimljivo je da su tu poruku sakrili onako u temelj kao ono Tarabićevo proročanstvo. Zato nam valjda i na televizoru i na internetu kao najveće neprijatelje nameću nekog našeg sapatnika iz Novog Pazara, recimo, ili ove Hrvate smešne ko bioskop, ili ovog gospodina državnog udara što juri Vučića i brata mu po šumama i gorama pusti predela Srbije. To su Srbima najveći neprijatelji, nije nego
šta mi je kriv taj iz Novog Pazara. Naprotiv, Ikea je bre naš neprijatelj, kao što je to Idea, kao što je to i Agrokomerc, kao što je to i BGD na H2O, kao što je to i svaki mufljuz koji dolazi ovde sa kapitalom iz budžeta Srbije da mu mi budemo roblje, kad nas Vučić prevaspita ovakvim nebuloznim priznanjima, za koje bi svaki predsednik normalne zemlje istog časa bio uhapšten ili smešten za takve predviđene ustanove da ga leče dok je živ, nema napolje. Jednom si provirio i vidi šta se napravi. E, tako bi bilo u normalnoj zemlji. A mi ćemo biti normalna zemlja ako Bog da već zimus kad prođe ova vruća politička jesen. Ako ne, bit će zima i jeseni, ali protiv ovo mora da se sklanja. Ovo je sad stvarno prevršilo i granice pristojnosti. Ovo više nema veze sa nekom državnom upravom. Ovo je već postaje nepristojno. I počinje i tekako da vređa i da evo tera nas bukvaliste, da u emisiji bukvalno koje smo uvek staloženi, mirni i argumentovani, da ovako reagujemo. Evo, nešto što stalno zaboravljamo i kad smo staloženi i kad smo ljuti, a to je da je on, taj isti koji od nas pravi robove, on je naš službenik, mora na to da bude opomenut. On mora da shvati da on je taj koji treba da bude rob ovog naroda ako misli da ga narod drži tu gde jeste. On treba da bude službenik srpskog naroda i ostalih naroda čije je ovo država takođe, a ne da budemo svi mi njegovi taoci i njegovo roblje, još da se ponaša kao da ne plaćamo mi njega, nego on nas, nije nego, svojom marljivošću i pravljenjem dece u onako domaćinski. Pa je ti to, tvoja mama Angelina zaradila Mangupčiću maleni, pa nas ti sad plaćaš nekim svojim teško zarađenim parama što si ih zaradio kad si prodavao ekser u Londonu ili kad si Šešelju glumio dvorsku ludu, a tretirao te onako po čemu je poznat kad su njegovi saradnici u pitanju. Sa mnogima sam govorila koji su ga napustili samo zbog toga. U vreme dok su mu bile patriotske izjave, ali to ponašanje prema sebi kao takvima nisu mogli da trpe. Ova je istrpeo ponašanje, a sad ćemo to što, sve što je on istrpeo kod Šešelja mi da plaćamo, koji s tim nemam nikakve veze. Eto, zato su mu kod Šešelja i ostale one babe i onaj mali raspomamljeni, ne znam ni kako se zove više. Neću bre to više ni da pamtim, jer stvarnost u Srbiji je takva da briše sećanja. Bogu hvala na tom brisanju. Eto zašto je njemu važna Ikea. Pa kaže, evo kaže, ali meni je pre svega važna Ikea zbog nečega na čemu već 5 godina insistiram. Ikea menja način razmišljanja svakog pojedinca i čitavog društva i po meni ona je uz zakon o radu najznačajniji udar na zastarele i prevaziđene delove mentaliteta, na kolektivnu lenjost i nepomerljivost. Pa čekaj bre, ta ideja, su to neki psihijatri ili drvodelci? Oni prave nameštaj ili prave svest? Šta je ovo čar? Po svemu tome. Dodaje nešto što mu se mora priznati da je u pravu. Kaže ovako, onu životnu filozofiju koja nam je stalno ponavljala da treba da čekamo da neko drugi sve završi umjesto nas samih. U pravu je. Ovu rečenicu mu kapu skidam. Neće drugi umjesto nas da skloni naprednjake sa grbače srpskog naroda, morat ćemo to sami da učinimo, ali pametno, da nam se ne nastavi onaj pakleni niz popločan demokratskim namerama, znate gde to vodi. Sa konja nam magarca, dizvinu magarci, obećali smo da nećemo da ih upoređujemo sa konjima, da izvinu i konji, evo više ne znamo šta s čim da po... Dobro, naravno, ovo je samo uvod u temu, jer tema IKEA je i tekako reprezent za sve druge privredne promašaje koju ovoj investitioid promoviše kao vlastiti uspeh svakog srpskog neuspeha. A kad smo kod uspeha i neuspeha, da pogledamo šta nam je stiglo od poruka, pa možda se malo, možda je neka pomirljiva, smirljiva poruka da se malo i smirimo. O, da vidimo ovdje šta je se... Ovdje se baš nakupilo, samo da vidim. Aha. Ne nerviraj se, gospođo Bukva, sve će to udva pohapsiti, a ovo je onaj naš
baš sotiro, pa je stav, napravio i poternicu, bravo. Ova slika mi se sviđa. Dobro, piše kuće, stanovi, njive, automobili, ali meni više liči na poternicu s ovim sličicama. Dobro, to je lepo. Kaže, istorija se ponavlja, pa onda Evropska unija naredila Vučiću da rasformira i PTJ i žandarmeriju. Šta će nam i PTJ i žandarmerija? Neka proba da rasformira žandarmerija. Aha, dobro, vidjet ćemo kako će žandarmerija na to da odreaguje Aleksandru Vučiću. Nije baš on tako, nema petlo, vidite kako se brzo rasplače. Ćao Jaco, ćao Tonac. Evo, ja ću, lepo što ste nam ispoštovali ministra za to. Samo da vidimo koja druga je poruka, pa ne vidimo. Aha, Mića Petlić. Evo, ja ću opet zakukati kotica. Pozdrav Jaco, pozdrav i Toncu. Evo da i opet počnem na glas da kukam. Kitica Sojka, ene, onaj buntovni kurir piše izrečene prve kazne roditeljima zbog MMR vakcina. Ko ne vakciniše dete, penal i do 150.000. Dakle, ovaj osioni, natureni, povampirini, seljački koji se pozapadnio, ne zaustavlja se u svojoj genocidnoj nameri da nas uništi, naš podnalak, naš opstanak. Da, ali hajde, evo sad ću ovdje da zastanem pa da podsjetim Miću šta smo mi uradili da to ne bude tako. Da li smo se nekad ovako pozvali na neki takav slučaj pa uradili nešto da nekog takvog zaštitimo? Mislim da moramo tako da se malo više organizujemo, malo manje da mudrujemo. Dakle, ne daš dete da primi vakcinu, imaš pravo da ne daš. Kad dođu da ti oduzmu dete zbog toga, nemaju pravo. Kad nemaju pravo, onda narod ustane i dođe i kaže im nemate pravo i ne mogu ništa da urade. Ali mi se iščuđavamo kad se nešto dogodi i na tome se završi. Iščuđavanje traje 2-3 dana i nikom ništa. Dakle, tu moramo malo da se osvestimo i da se razdramamo. Pa kaže, silne inicijative medicinskih stručnjaka koje nisu na spisku farmaceutskih kompanija, SZO, kao ona Cipelićka, Slavica Đukić, odbegli ona i Tomica Milosavljević, i dobro, sad su ovdje navođenja, dobro, vapaju tih njihova gostovanja na malo slobodnih medija na internetu, da su nam otvarali oči, upozoravali na mnoge negativne posljedice, ostali su bez rezultata. Vučićev sluger u skupcini, sve što im poturi prihvataju, 90%, 99% svi zakoni su na štetu naroda. E sad dođo smo, gdje si našao taj 1%? E sad dođe smo do onoga što ne uradi ta dvosudna vakcina sa svojim dejstvom i autizmom, odradit će Vučićevi uterivači duga, takozvani sudski izvršitelji, oduzimanjem kuća slobodnih roditelja, jer ko od njih ima i slobodnih 150.000 dinara. Narode moji, što dozvoli smo ovim nesovima da nam uređuju život, a da se mi aman baš ništa ne pitamo. Pa ništa, možemo mi da se pitamo ukoliko nam opet ne natrče neki namješteni protesti, pa nas vrate odakle smo i krenuli. Da vidimo, imamo još jednu poruku. Bob Sotiro kaže, napredno ugasiš Simpo od par hiljada radnika, dovedeš Ikeu, Schrapziger industriju i zaposliš 400 radnika. 416 mislim da je bilo. Vrlo napredno, Ikea je u Evropskoj uniji treća razredna prodavnica nameštaja od presovane iverice koja nije u rangu domaćih industrija, napredno nema šta. Da, mi smo ovo puno drvo zamijenili sa presovanom ivericom ili nekim recikliranim materijalom, ko zna od čega i ko zna kakom. A da, ovo si sve u pravu. Šta bi sa Simpom? Ajde Simpo, manje više, na ruku na srce, bio je preskup. Kad sam ja nabavljala nameštaj, zaprepastila sam se koliko su bili skupi. Dakle, oni su išli na neko elitno tržište, šta li, pa su elitno i pukli. Ono čega je mene žao, to su ovi prezime i sinovi firme, koji su i tekako mogli da podignu tu industriju na nivo, zavidni nivo, jer su bili konkurentni, što se kvaliteta tiče, konkurentni su bili sa Evropskom unijom, gde je na mnogim mestima i zabranjeno da se pravi nameštaj od punog drveta, a kad se napravi od prvog, od to uši otpezaju od cene, ovi su bili konkurentni i kvalitetni i stručni i porodični i srpski, pa i da nisu bili toliko kvalitetni i konkurentni, bili su srpski, a to im izgleda i došlo poslovanja. Da, bio je to uvod u ovu našu, kako rekao, ljutitu emisiju, pa ćemo sada idemo na jednu pauzu, a onda ćemo ljutito da nastavimo sa emisijom Bukove. Snaga naroda. Da,
12 časova 20 minuta, počinje drugi deo emisije Bukvalno, a počet ćemo jednim telefonskim uključenjem. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Iz Koceljeva zovem, Slavko Živanović. Slušam, pratim uredno vaše emisije. Da li sam uključeno? Jeste, jeste, u programu ste, izvolite. Pa evo, ja slušam... malo kasnije. Znate, sad slušam i ovo pažljivo o IKEA. Ja sam proveo 43 godine u Austriji. Radio sam, penzioner sam, vratio sam se. Vidim da sav otpad iz Evrope dolazi ovde kod nas. IKEA je praktično jedna fabrika otpada, kao što ste rekli. Ono, tu su sve mlevena iverica i ostalo sve jeftino. Sigurno da tu naši ministri ovo neće kupovati. Kupovat će obični radnici. Ovaj otpad koji oni ne mogu da prodaju tamo, ni u Austriji, ni u Nemačkoj, ni u Mađarskoj, znači preseljava se, ide sve prema istoku. Tako je kod nas sa svima fabrikama, tako će nam preseliti i svinje ove što tamo ne mogu da prodaju, tako će nam preseliti i Lidl i sve ovo ostalo. Šta da se radi, tu ima li neko pametan u ovoj zemlji da pomogne nešto ovome narodu? Ja sam u Koceljevi, verujte, Koceljeva sliči za jednu najbolju opštinu po pričanju narodnog poslanika desne ruke Aleksandra Vučića, Veroljuba Matića. Ovde imamo jednu fabriku obuće, gde je ogromne pare date, 400 radnika treba da zaposle, evo već 2 godine, za svake izbore obećava malo više, sad su nešto na 180, nema ništa, toliko para je uzeto. Druga fabrika koja je praktično fabrika eksploziva, zamislite sada, a nacrtana je i napravljena je na placu gde je skica i plan uzeti iz 69. godine gde nije bilo kuće. Ovi su dolazili iz ministarstva, ja sam zvao pošto ja vodim ekologiju, malo imam ekološko udruženje, borim se i dan danas protiv svega ovoga što se radi. Zamislite, naši su bili prošli mjesec iz službe za zapošljavanje i dali su po 6.000 po radniku da se zaposle u toj fabrici pirotehnike, 3 meseca traje obuka, znači ovaj Slovenac što je došao, on plaća 6.000, 6.000 plaća naša služba, pa zamislite 12.000 dinara mesečno, pa ovi nemaju ni da se obese, nemaju ni da se ubiju, nema ništa, a toliko se priča o hotelje. Nema, da. Nema, verujte, nema ništa, ove žene što putuju iz Draginje ili da mi dobio evo, da, evo sad se nešto prisjetih, pre neku godinu sam bila sa kolegom iz Ježa i Milenkom Pavlov, imali smo večer u Koceljevu, dole, mislim da je to neki dom kulture, šta li je. Pa, i tad smo bili kod jednog gospodina gore na brdu, gde se pruža vidik na celu varoš, da je prelepa priroda. Lovac se zove taj restoran, u Lovcu ste bili sigurno, ili? Da. Ne, bili smo kod njega kući gore na brdu. Aha. Inače on živi negde u Vojvodini, ali tu ima kuću i od očevu, pa je nešto dozidao i tu dolazi da dušu odmori. Da. Sada više neće moći da odmori dušu, verujte. Svako veče ovi pucaju, vrše probe, od 22 časa do 23 dolaze stranci, Italijani, šta ja znam, Rusi su bili, ovi, da kupe pirotehniku, da kupe rakete i ovo. I onda se tu kod dvorca Ivanović puca. Ja zovem policiju. Imaju to što se zove probna vožnja, da? Jeste, ta probna vožnja koja traje sat vremena. Znate li, na ovoj vrućini i na ovome svemu, kad oni sat vremena uveče pucaju u Koceljevi, to su, jedino je to što se mala deca radi, oni ne znaju, vide oni to crveno, a ne znaju da i to truje, da je to rak bolest za njih, za njihove roditelje. Zvao sam policiju, zamislite, policija ode i napravi zapisnik da kazni onoga što puca izvođača, on mora njega gazda poslo, a idi tamo pucaj, a oni svi sede u restoranu Dvorac zajedno, normalno, zajedno sa svim mojim glavešinama iz Koceljeve i gledaju taj vatromet i onda ako donesu 1.000 i sad opali se 1.000, možda 10 ne opali, a to su te probe gde se vrše. I onda oni tamo kaže, pa imate tamo 2% ili ovo, ako kupite milion, da, imate toga škarta i tako to se isprobava. Otero sam i od dvorca, otišli su u mesto Ljutice, otero sam iz Ljutica, otišli su u Suboticu. Tako šetaju ovdje po selima, plaše stoku,
divlje životinje, ptice, sve je, verujte, pobeglo iz Koceljeve. Zvao sam ponovo policiju načelnika u Šabac, kaže, rešit ćemo to. Jer znate koliko to traje, dok oni sve ovo isprobaju, znate, rešit ćemo. A preko oni ne podležu ovom zakonu, verovatno. Više od 25 prijava je bilo pre neko veče građana, ne samo da sam ja, već su zvali u policiju. Pitam šta je, rekao, hoćete vi rešavati šta? Sležu ramenima, kaže, ako ja nešto rešim, rešio sam da budem na birovu za zapošljavanje. Znači, da to dolazi negdje od ozgo sa strane, za njih ne važi ništa. Nikakvi zakon je ovde. Imamo Rauh iz Austrije koji treba podhitno oterati iz Srbije. Ja dolazim, kažem, 43 godine sam u Austriji. Tamo se radi drugo, oni kakve sokove tamo rade i prodaje, zaista kvalitet. Ovde da. Samo stižu burat, cisterne, sa koncentratom. Znači imate žuta burat, koncentrat iz Poljske, evo to se vidi, stoji, ja sam tu 100 metara od te fabrike. Zelena burat Čile, plava burat Argentina. Znači samo stiže koncentrat, to se pere, ide direktno. Da, aroma i neka pulpa se gura unutra da. I to. Ali zato su najbolji. Naš narodni poslanik iz Koceljeve kaže, jedina opština koja jedan dolar uvozi, a dva izvozi. Jedino to što mu je tačno. Ja sam rekao, sam skupšnik su bili, jedino to što vam je tačno. Znači, dajemo im vodu besplatno, radnu snagu najjeftinije, oni nemaju ni po 300 eura platu tu, a izvoze sokove, evo, samo kamion za kamionom šnira i to ide dole Kosovo, Makedonija, Albanija. Dakle, gore mi, na sever, mi izvozimo ne kvalitetne sokove, a uvozimo ofarbanu vodu. Jeste. Ovde se dovlači oblačinska višnja, cedi se iz Leskovca, i znači taj koncentrat odma ide na sever. Ovde sada imaju sokova od maline, nešto malo, jer biraju samo našu domaću, neće ovu polku što su ovi već zaraditi nam cijelu okolinu. Oni uzimaju ovo prvu klasu, ocede i ode, a ovde stiže pomoranđa, ananas, pa ja se pitam odakle, gde to rađa u Koceljevi. A piše na svim onim proizvodima čisto iz Srbije, iz Koceljeve, naša fabrika, ulici 6. Ličke, proizvodi to. Pa samo, dobro sad kakva nam je klima, možda ćemo za koju godinu imati i pomoranđe ovde i ananas. Mogu. Sad smo uradili od države. Radi se na tom. Da, sigurno se radi na tome. Da vas pitam, rekao ste da imate ekološko udruženje. Da. Da li vi kao ekološko udruženje imate na nivou Srbije neko krovno ekološko udruženje u kome svi zajedno nešto činite? Ne. Jer znamo da ima dosta tih pojedinačnih ekoloških udruženja. Ima 1170 organizacija, od toga je skoro 1000 smješteno u Beogradu, trojica ljudi, uzimaju se samo pare za projekte. Verujte, ja sam razočaran. Da, to je jeste svrha pravljenja tih udruženja. Da. Jeste. I sad nas poziva naš premijer predsjednik da dođemo da razgovaramo o Kosovu, nevladne organizacije. Tu je 1000 njegovih plaćenika, organizacija koje su plaćene, koje će da dignu ruku za ono što on bude kazao, neću ići, niti mi interesuje. Drugim rečima, nema dijaloga na dijalogu na koji poziva kao i opće. Mi smo dobili vice, pozivnice neke. Slušao sam pre neki dan. Ali evo, lepo je što ste se javili, što ste podelili sa našim slušalcima neke istine o kojima mi nekako... Ako se javi Sloba iz Beča, ja sam čuo da je on rekao da je bio tamo 78 dana na demonstracijama, ja moram da ga znam, kažite mu Slavko Zastava, ja sam 78 dana držao proteste tamo. Imam knjigu, napisao sam 78 dana. Pa ne znam, Sloba kaže da je radio neke tri šihte dnevno i da je stizao na proteste. To je malo čudno. Ja ne znam takoga. Ako je on iz Valjeva, onda poznajem jednoga koji je dolazio subotom i nedeljom kad smo bili na Štefansku facu, tu u centru, dolazio je, predstavio se i kod mene iz Valjeva, neki Sloba. Bio i on nekoliko večeri, pričao je tamo na tim. Ali ja sam svako večer. I ja želim vašu adresu da nađem, da vam pošaljem zaista knjigu moju. Mene su zvali Slavko Zeleni i Slavko Zastava. Na Petrin trgovima svi 78 dana, u stvari slago sam vas, sada 4 dana nisam bio, jer sam bio sa Gordanom Brun na Pančevačkom mostu, 2 dana na protestima i 2 dana sam bio na Brankovom mostu. Došli smo iz Austrije, delegacija koji smo bili. A tada je bila pomoćnik savjetnik ministra za
za ekologiju, gospođa Gordana Brun. Ja sam bio tad sa njima, mislim, sada vam pričam o svemu tome, bili ste tu. Pa evo, evo, ja da vam se zahvalim, da zamolim da ostavite samo broj telefona kod Tonca, pa ću vas ja posle emisije pozvati da vam dam adresu. Dobro. To je bilo, bilo. Može. Hvala lepo, hvala, bio je to naš slušalac iz Koceljeva sa i tekako važnim informacijama koje mi ne možemo da kažemo da nam to nije poznato, ali prosto nekako ne možemo da verujemo svojim čulima da je to baš toliko. Evo vidim da imamo pokušaj, Slobodan Cojić pa će da se uključi i da ovaj nešto objasni, pa ako može Sale da to se realizuje, pa da vidimo šta je to. Ne sumnjam da ćemo dobiti odgovor na ovo, ali imamo, imamo i različite reakcije, pa to naravno sve reakcije koje stižu da li preko Tonca ili u pozadini ove naše emisije, a pozadina emisije postaje i tekako zanimljiva, pa gotovo da je zanimljiva nego ovaj frontalni deo. Tako imalo je, imao je Tonac jedan bliski susret sa nekom našom slušateljkom iz Kanade, pa evo ovom prilikom je pozdravimo. Da ona je pozvala nakon naše emisije u kojoj se predstavila se da je izbeglica iz negde Lika, Kordu, ne znam nijak gde. Naljutila se što je neko od slušalaca primetio da Šešelj Srbe iz Krajine uporno naziva krajišnicima. Eto, to je naljutilo neku Srpkinju koja živi u Kanadi. I onda je osula paljbu na našeg ministra za ton, jer ovi drugi ministri joj baš kao i njenom Šešelju ni za šta nisu očigledno krivi. Nego je za sve kriv naš ministar za ton. Pa ovako, već sam ljuta ušla u emisiju, sad me još doljuti, pa onda neću, ona kaže neće više da nas sluša, ali ja ne sumnjam da nas sluša. Mada nemoj sestro ako neće, šta sad ja treba da radim? Da menjam sebi svest da bi me ti slušala, mislim, što je mnogo, mnogo je. Nemojte sa svih strana da nam menjate svest, ostao nam je ovaj nesvesni što nam to menja. Ali kad smo već ovako ljuta, naravno da joj neću iz te svoje ljutine odgovarati, nego ću joj, jer znam da nas sluša. Divni su ljudi postojali i postajali iza tog Šešelja. Mada šta je ovo sa svih strana, odjednom neki pozivi, dobro. Dakle, hoću da kažem da su divni ljudi stajali iza tog Šešelja, samo što je većina postojala malo pa otišla kad je shvatila. Vidi se to i u rezultatima posljednjih izbora. Naravno da ne, a odgovorit ću našoj slušateljki iz Kanade i nadam se da će razumeti u čemu je bio problem sa tim upornim izgovaranjem krajišnici. Odgovorit ću je tako što ću pročitati odgovor koji je dao moj kolega iz Banja Luke. Nakon što uključimo, imamo jednu telefon, na telefonu čekanje. Halo? Dobar dan, pozdrav svima, slušalcima i vama. Jasmina, dobar dan. Gostana pre telefona. Evo, nakon dužeg vremena da se javim. Da, nismo se čuli neko vremena. Pa, evo, prvo na temu IKE, znači... Aha. Neki dan idem sa Bežanije po autoputu i ogroman nije ono billboard, nego ono platno na zapadnoj kapiji Beograda razvučeno sa natpisom Šveđani dolaze. Šveđani dolaze, da. Yes. Pa da li je to... Pa prosto nam najavljuju kao da se Isus vraća na zemlju. Ne znam, ja sad očekujem da treba da idemo da beremo malo ruže i da one latice ili sakupljamo, da skupljamo, da poslažemo, da im pobacamo pod noge. Da, to je dobra ideja, trebalo bi da služi Isu. Ima tamo i trnja. Ja vama ne mogu opisati koliko sam srećna što IKEA dolazi. Tako osvetlalo ovaj život. Toliko mi je lepo da nemam reći. Konačno IKEA u Beogradu, odnosno u Srbiji, ne? Da. Sad njihov taj otpad da kupujemo ovde. Da. Ne znam, ovaj narod stvarno... Vidjet ćemo kakva će gužva biti na otvaranju. Ja ne znam i za kad je zakazan taj događaj. Za sutra, inače smo pisamca dobijali u Sandučića. A sutra, a će biti organizovan autobusom iz Srbije ili ćete vi u Beogradu to moći da pokrijete? Što kažete? Hoće li biti organizovan autobus iz Srbije ili ćete vi sami iz Beograda moći to da pokrijete površinu? Ne znam, da nisam pitala, ali ne bi se iznenadila da bude i organizovan prevoz. Da. Pa mislim, jel treba da dočekamo kao da pravi... Naravno. Da dočekamo Šveđane.
to jedno, drugo, da. Sad, ja se nadam, s obzirom da ste ljuti, da ja neću još dodati malo na ljutinu. Aha. Ali o, što se tiče Šešelja, ja predlažem da ga obesimo na trgu, onako, za primjer, ostavno. Ovaj, kao najveće zlo, jel? Tako je radikalno, to i ne liči na ovaj molim? Molim? Nisam čula. Ne bih ja išla tako radikalno protiv radikala. A dobro, mislim, ja se šalim malo, zato što mislim da se stvarno malo preteruje sa tim napadima na Šešelja. Ove, evo, ja sam neko ko je glasao i ko na prošlim izborima nije izašao i nije glasao za njega. Inače sam nešto radila. Da, samo da zamolim gospodina Slobodana da sačeka malo. Dobro, dobro. Recite ga. Mislim da on ipak nije najveće zlo u ovoj zemlji, da mu treba toliko pažnje posvećivati. Ne, ali je najveće razočaranje, znate, to je jednako o tome kad je narod. Pa jeste, ali znate, stvari sam, evo, recimo, ja sam isto očekivala od njega, već sam to pričala i na nekim drugim radima. Znači, ja sam očekivala da će stvarno nešto da uradi kad se vrati iz tog Haga, jer donosi ogroman kredit. Ogroman kredit donosi i da će moći nešto. Koliko je on energije narodne uništio tim svojim ponašanjem nakon dolaska, da je to prosto obezvoljilo ovaj narod. Ali tako da ne bih ja praštala taj greh nikome. Pa ne, ne kažem da mu treba praštati, evo sad, da ne bude da držim Slobodan na stranu. Da, zato mislim da se preteruje. Ja smo možda oštri prema njemu nego što bismo nego što je, ali kažem, svako malo se nešto podsjetimo tog izvora iz koga je ovo sve poteklo. Pa ne, po meni to ipak nije taj izvor kome se razlikuje naše mišljenje. Pa po meni je izvor 5. oktobar koji je otvorio, znači, Pandorinu kutiju, da. Zatvorio i čak nije otvorio ni poklopac da vidi ono malo nade na dnu, ni to nam nije dozvolio. Da. I znači, to je već istorija, Gordana, jer kod nas je istorija ovo što se juče desilo, kamoli 5. oktobar, jer, ali istorija nam je stvarnost, jer je 5. oktobar je i danas na snazi, a na snazi nam je Šešeljev najbolji učenik, koga Šešelj pa jeste, ali ne zaboravite, znači, nemojte genetiku ovaj podcenjivati, znači ipak je genetika nauka koja dokazuje da se ovaj, osobine prenose, jel? Znači, ne, nije stvar, uopšte ne želim da branim Šešelja kao Šešelja, da se s vama raspravljam. Naravno, niti hoćemo da ovu emisiju posvetimo toj temi. Ne, hvala vam puno, da vidimo Slobodan što ima da kaže pre nego što nastavimo dalje, jer smo dalje baš dosta tema pripremili. Halo? Jasmina. Slobodan, da li se čujemo? Kao prvo, hoću da pozdravim Slavka, kao drugo da izrazim moju zabrinutost zbog njegove zaboravnosti. Kao treće, da ga podsjetim da tu knjigu koja je napisana, da ga podsjetim kako je kod mene jedne večeri došao i da sam mu dosta fotografije dao, tako da najveći broj fotografija u toj knjizi upravo sam ja fotografisao. Da sam ja onaj Slobodan koji je besplatno delio sve te fotografije narodu. Jedan dobar deo tih fotografija sam uveličao na A4 format, koje je takođe besplatno deljeno. Kako vi sad tumačite to što se on vas ne seća? Pa to morate njega da pitate. Čovjek zaboravan, zato sam ja zabrinut zbog pa ne znam još koliko smo mi zaboravni kad su takve stvari u pitanju. Da... Pitajte ga, pa neka sam kaže što. Pitajte to mene. Ja bih tražila odgovor na to pitanje, ne bih pitala drugoga da pita. Pa otkud ja znam, zato sam zabrinut što je zaboravan, ne? Znači, čovjek zaboravan godinu... To je sad ironija. To se zove ironija. Da, a ja pijem sok od ironije. Pa ja pijem sad momentalno čistu vodu Bečku. Hvala lepo, ali, bio je to Slobodan Cojić. A da vidimo samo da završim misao. A vaše misli su jako duge. Fotografije su deljene narodu. Bilo je slučajeva čak da je jedna gospođa uzimala te fotografije i prodavala. Zašto je to važno drugim? Sad za ovu temu kojom se mi bavimo? Da je neka gospođa prodavala neke vaše fotografije? Mislim, stvarno ne razumijem. Sad ćemo da... se nekim ružnim primjerima ilustrujemo neke svoje priče. Nema više mesta za takve stvari u ovoj emisiji, pogotovo kad sam ljuta. Pa kad sam ljuta, eto, neću sama ni da odgovaram na neke prozivke i provokacije i na neke pretnje da neko neće da nas sluša. Naravno, postoji, znate vi koliko ljudi postoji koji neće da nas sluša. I ja sam primetila mnogo ljudi. Evo, ja pitam ovdje, ali ti mene slušaš? Kaže, ne. Neće da slušaju, pa šta sada radimo? Mislim, mi ne pravimo emisiju za one koji neće da nas slušaju. Postoji mnogo divnih ljudi koji ovo što mi ovdje pričamo ne žele da čuju. Lakše im da to ne znaju. Ne žele. Kaže, ne moram ja sve da znam.
imam svoj život i vodim ga. Naravno, svako ima pravo da neće da sluša, ali nema pravo da preti s tim što on neće nešto da sluša. To je vaše pravo, vaša sloboda izbora, pa nemojte da, da to radite ako vam, ako vam škodi. Ali evo da čujemo šta kaže moj kolega iz Banja Luke, Goran Kljajić, kaže ovako: malo lupanja nikome ne škodi. Pre rata Šumadinci su bili Šumadinci, Sremci Sremci, Moravci Moravci, Muslimani su bili Muslimani, a po neki Jugoslove, narodski, zna se koji narod, su ih zvali Turci, a u Srbiji su ih isključivo tako zvali, a Bosanci su bili Bosanci. Dakle, ovde su samo Muslimani nacija, svi ostali su regija. E sad, posle rata ima Bošnjaka, a nema Bosanaca. Ispada da pravoslavni nisu ni postojali u Bosni, tako da nisu mogli ništa izgubiti, niti je nad njima moglo biti nikakvih zločina, jer ih tih pravoslavnih Srba nije bilo u Bosni. Što se tiče Krajišnika, njih je najviše bilo u Bosanskoj krajini, od Vrbasa do Une. A pošto sad Podgrmeč drže Turci, sad su oni Krajišnici, jer to i dalje zovu Bosanska krajina, dok pravoslavni sad po modelu Velikog Namraše krajinom nazivaju i Doboj. Samo da se ne spomene Bosna, da se ne sete ljudi za Kulina Bana i Dobrije Dana, ili da je govorilo princip bio Mladobosanac, ili da je Dositej Obradović pevao o Bosni, a i Filip Višnjić, ma pametni su Srbi, za glupost bi uvek osvojili prvo mesto, ali zato Hercegovina postoji. Ne mogu još Beograd, ali Bijeljina je već Hercegovina, a naskoro će i Banja Luka biti, kao što su već Zagreb i Split. Tako da je ovo bio Hercegovački rat, rat za proširenje hercegovačkih državnih stremljenja. Imaju sad tri države, Hrvatsku, Federaciju, Bosnu i Hercegovinu i Republiku Hercegovačku, pardon, Srpsku, a Hercegovac Šešelj ima svog pulena kao predsjednika Srbije. Laku noć, kaže Goran Kljajić. Kljajić, laku noć, Gorane, i hvala na ovoj pomoći. Imamo i Blagoje na telefonu, halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pa evo samo da obavestim neke koji možda nisu čuli. Gradski saobraćaj, odnosno gradska vlast, je organizovala iz svih delova Beograda autobuske prevoze do Ikeje sa ovom markicom i ovim što mi imamo. Znači. Tako da, da je ovaj... Da. Hoće deliti tamo besplatne balončiće i ove oklagije? Pa ne, ali ne za otvaranje, da se razumemo. Nego, za stalno? Stalno, za stalno. Dakle, data im je infrastruktura, pa jesu malo daleko. Osnovane su nove linije do Ikeje, koji će funkcionisati od ujutro do uveče do 10 sati. Pretpostavljam da će na autobusu da piše Terazije Ikea. Pa ne, to će biti nova lokacija geografska. Ima se iz Novog Beograda, iz Emuna, sa Banovog Brda, i to sam čuo ja na Beograd, na televiziji, kad je govorio ovaj, mal, nije mali, ili ne znam, Vesić, neki od njih. I sad apropo toga, evo ja ću da, da javno predložim, mada ja to gde god stignem pričam. Sada treba da insistiramo, pošto su ovi izbori za beogradsku vlast. Da, beogradska vlast uopšte nema kola. Šta će njima kola kad mogu da se voze gradskim saobraćajem? Eventualno možda imaju svoje. U redu je ta inicijativa, Blagoje, ali kako to da insistiramo? Kako to tehnički se izvodi, to insistiranje? Pa da krenemo u neku akciju, da glasamo za one koji će se obećaju, izvinjavam se, da će ukinuti taj vozni park Beograda, ove skupštine beogradske, kako se već to zove, nego će koristiti... Kad već imaju autobuse do Ikea, šta će im? Da, da, neka se voze gradskim saobraćajem, i ja garantujem, ako bi se oni godinu dana vozili gradskim saobraćajem, da bi to idealno funkcionizalo u Beogradu. Da, bila bi svuda klima, isključivali bi let i grejanje. Red vožnje bi se poštovao, kad se zaglave tramvaj, odmah bi ubacivali autobus i tako dalje. Evo, jedan od predloga na, na vašoj stanici. Da, autobusi da bi išli u nepreglednim kolonama u sve pravce, da slučajno neko ne sačeka malo da, duže. Da, pokrenemo inicijativu da ćemo glasati za one odbornike Beograda koji obećavaju da će ukinuti vozni park skupštine, opštine ili kako se već to zove grada Beograda, nego će koristiti gradski saobraćaj. Eto, toliko od mene i hvala, prijatno. Hvala lepo, hvala lepo, Blagoje, da. Eto, odgovorili smo danas i na mnoge, a eto, pristižu inicijative za vruću političku jesen,
Nadam se da ovi koji spremaju koje kakve pokrete, slušaju sve ove, osluškuju narod, osluškuju inicijative. Ali evo, što se ostalih vesti tiče, da nas obavestim da se naprednjaci danas intenzivno bore preko televizora za spas Srbije od Hrvata. To je taj takozvani frontalni televizorski rat. Centralni deo, taj front, evo kako izgleda taj front, centralni deo tog fronta, vas celi Božji dan upozorava Srbadiju na opasnost od izlazaka iz kuće. Levo krilo ovog naprednjačkog televizijskog fronta seče reklamni program borbom protiv opasnosti koja Srbadiji preti od vekovnog srpskog neprijatelja Hrvata, dok na desnom krilu uveliko traje žestoka borba protiv naprednjačke Srbije samo zato što nas čitav svet mrzi, zato što smo Srbi lenji, nemarljivi i samo volimo da kukamo, ali zato svi vole Vučića i to će nas spasiti. Tako izgleda taj front. A evo i našu nedeljku, halo. E, Bog pomogao. Pomaže Bog. Ovako, Jasmina, ja sam malo putovala svijetom i bila sam u više Ikeja. I preko bare i po Evropi i tako. U Ikeji nikad ništa nisam kupila, jer čitala sam na internetu, zaboravila sam ime, ima dosta godina od toga, jedan od glavnih tehnologa u Ikeji izašao je, jer kad je počeo putovati po pogonima Ikeje svijetom, u zemljama trećeg svijeta vidio je djecu koja rade za $20 mjesečno. Ili ti manje od jednog dolara dnevno. To je znači izrabljivanje djece u zemljama trećeg svijeta. Oni farbaju tkanine, šiju za Ikeju i tako dalje. Da, ali to je nešto što je normalno za te velike korporacije. A evo, nismo naučeni, nešto mi krči, nadam da se čujemo u programu. Nismo naučeni nekako da to toleriše. Da, ja ne mogu to tolerisati, ja nikad kod njih nisam ništa kupila, niti im radim promet. Taj tehnolog je napisao o tome jako puno kako se djeca iskorištavaju, pa onda, na primjer, u Rumunjskoj također imaju Ikeju i oni brste šume rumunjske za Ikejine proizvode. I to nemilice brste. Prema tome, ja ne znam da li može budala samo organizirati autobuse da ljudi idu raditi promet Šveđanima. Šveđani stižu samo po novac, po profit i ništa drugo. A svi ti radnici koji tamo rade, ja vjerujem da je država poduzela nešto, da se stara poduzeća aktiviraju i tako dalje, da su ti ljudi mogli naći posao. Sa onih 10.000 eura ili su mogli dati tim ljudima da nešto pokrenu. Da. Ne znam da li država također daje Ikeji tih 10.000 subvencija po račun. Pa pomerila je brda i doline, a da neće da im daje subvencije. E pa prema tome nije to ništa dobro za državu. To je samo šteta malim obrtnicima i ništa drugo. A ja razmislim samo još da kažem da neke male ručice gladne stoje iza tih radova, iza tih jorgana i tako dalje, ja to ne bih mogla kupiti. Naravno, Nedeljka, ako me čujete, pošto mi je stvarno krstio, slušali ste me. Ja sam molila ako možete da reinstalirate vaš Skype, pa mogu da zbog toga stvarno imamo probleme u vezama. Voljela bih da možemo i dalje da komuniciramo kako treba, jer stvarno nam pravi problem kad se vi uključite, pretpostavljam da je nešto do vašeg Skype-a. Znači, ugasite taj što imate, pa ponovo instalirajte Skype, moguće da će onda nestati ovih smetnji, ja ne znam kako drugačije da to rešimo. Da, ne znam ni ovo kako da rešimo s ovim frontom televizorskim kojima nam ovako svakog dana na uvedu da naprednjaka i nekog televizijskog zavesnika u stanje, ma celu naciju uvode u stanje aneksioznosti, šizofrenije, manije gonjenja i teranja i beganja, onda puštaju loptu tako što kažu Srbadiji šta danas Vučić radi, šta je rekao, kako se žalio da bi sve bilo onako kako on želi da rata ne bude. Samo kad mu tamo neki nevaljali srpčići ne bi vrludali od ispred televizora. I kako sada ustaneš sa koklice i da odeš po ovakvom suncu
i u ovakvim ratnim iskušenjima da živiš neki svoj život? Zar da budeš toliko sebičan pa da napustiš naprednjački televizor umjesto da sediš, aplaudiraš, raduješ se što ga imaš takvog spasiteljskog, pametnog, svevoljnog, svevoljenog. Ave Vučiću, more turite salutant za sve to vreme. Dok njega pozdravljaju oni koji će umreti, more turite ga salutant. Neki tamo naprednjački ture bure valja, a u buretu sva dragost i sva imovina i sva lepota isto tih Srba zakucanih pogleda u televizor. Peto, ako neko želi savet, a ovim zakucanim je i tekako potreban, neka pokuša samo jedan dan da se odlepi od televizora i da živi svoj život, pa kad se vrati i uključi aparat za preradu mozaka sa normalnog na naprednjačko, sve će da mu bude jasno. Jer šetali su po suncu, a ništa im se nije dogodilo, ni toplotni udar, niti dehidracija. Jer gle čuda, i bez televizora su znali kad treba da se sklone u hladovinu, kad ko da se obuku i da treba da piju vodu kad odžedne na vrućini. Također, čitavog dana su bili vraćeni svom normalnom životu da ih nije naskočio ni jedan Hrvat, a nisu ih ni streli ostatak, onaj ostatak sveta koji mrzi Srbadiju, a voli Vučića. Još ako su našli malo vremena da odslušaju, makar deo ove naše emisije bukvalno, piše im televizor, ništa neće moći. Biće im verovatno u početku malo neprijatno kad čuju kako se u ovu kontakt emisiju javljaju neki Srbi koji se ne boje ni sunca, ni Hrvata, ni ostatka sveta, ni televizora, jer smo nekako postali imuni na Goebbels Vučkovu propagandu, ruku na srce. I jeste ta propaganda malo primitivna. I jedino što je preuzela je da više puta ponovljena laž je Vučić genije, postaje istina. Ko ne veruje, neka pita Vulina, ili onog Babića, ili onog Mortadelu, a mada za razliku od naivnog srpstva. Ovi znaju zašto nasedaju na tu propagandu. I nije baš da su naseli, nego kalkulišu i te kako. I na svaku drugu. Jer niko ko ima pristup nekom svom televizoru i ne koristi neku normalnu metodu za nametanje sebe kao takvog u projektu odliva mozaka, za koji kažu da ga je ovdje sa sobom doneo neko koji je u Srbiju dospeo metodom, onom čuvenom i dobro poznatom metodom odliva mozaka iz Bosne. To, sestro, gazi mamlaza, to je poruka koju sam dobila i sad ne znam, zahvaljujem se na poruci, ja ne znam na kog mamlaza, koga sam mamlaza nagazila, bilo je ovdje više mamlaza, tako da treba gazi mamlazove, valjda, dobro. Ali, šta još reći, moram da pročitam i poruku Mići Petlića. Od juče ne pročitah je pa mi bi žao posle, jer je ovako baš najavna za ovu vruću političku jesen o kojoj pričamo. Kaže, jao i kukulele jaco, ja se s tebe šalio sa onom reklamom, a kome da uzmu prase. Nije to reklama, to je špica, Mićo. A, kaže, a oni vraži službenici iz nenarodne vlade slušaju tvoje emisije pa im na um pala kao ideja, a Boga mi sad spremaju zakon o taksama za svince i kokošince. Kuku, ako nemam pare, hoće da, da mi zemu gicu kokesa i bez jaja. E, vala, neće da mere, ima da uzmem sva jaja iz kokošinja, zaodem u vladu Srbije, tu njihovu vladu, pa da im gađam čelenke. Ej, narode, buni se, ostaćeš gladan i žedan. No, čini mi se da sve lakše to preživljavate uz gladanje i gutanje Vučića na Pinku, Happy-u i kako onako debelo maže i laže. Gladi jad svuda je oko nas, samo na televiziji, kad to Vuči iz divani niko ne vidi. Eto, to je ta poruka, današnja poruka od juče, kao i ove sveže vesti u dnevnoj štampi od juče za danas. Dakle, šta reći, braćo Hrvati, dižite te takse, malo je to da bi narod srpski shvatio kako se štiti domaća privreda od uvoza. Da ne gledamo ovako čežnjivo, hoće li nam stići voće i povrće iz Hrvatske dok naše trune, jer ovi što nam kao sa grana pali na vlast, to rade, to uvoze. Pa se čude što im isto ti kojima razvaljuju privredu lupaju čvrge. Ne razvaljuju, nego je razvaljuju od razvijanja, da. Pa lupaju im čvrge, ćuške, zauške, kako god se to zove, svako malo. Igraju onu čobansku igru, zu sa čobanima, a čobani vazda kad se okrenu viknu Hrvati. Ne čobani, nisu Hrvati.
Vi ste ti koji sami sebi to radite, pa posle uživate ulozi paćenika preko televizora. Dizvinu ovi čobani na ovom ružnom poređenju, ali magarci su se pokazali mnogo mudri od pozivara na dijalog, pa to poređenje ne možemo više da koristimo. Nego kad smo kod čobana, evo kako to svaki Srbin domaćin koji u ovakvom neprijateljskom odnosu prema svemu domaćinskom i čobanskom u Srbiji uspevaju da očuvaju svoja domaćinstva, tako što ne gledaju televizor, nego po Vaseli Božji dan su se drznuli da gledaju svoja posla. Na drugoj strani su ova gospoda sa Megadensa i onog Sin Mi Duduk akademije, koji ne znaju gde udaraju, nego mašu s onim svojim kupljenim diplomama Skorojevićki, kako bi drugačije. Evo se seti kako me je samo jednim prvim telefonskim razgovorom kupio jedan čovek za vek i vijekov. Poslao mi je na mail svoj broj telefona da ga kontaktiram u vezi neke antologije koju sam tada radila, jer nije kulturno da tražim moj broj, pa kad sam ga pozvala, prva rečenica je bila: dobar dan, ovde doktor taj i taj, a onda je rekao: izvinite, molim vas, ovo doktor mi se omače zato što sam na radnom mestu i u belom mantilu, valjda, i lepo se vidi kako je čoveku neprijatno. Verovali li ne, bilo mu je neprijatno. A ja oduševljena, jer da sam čekala da i takvog doktora upoznam. I naravno, nisam se prevarila, i dan danas se družimo, raspravljamo, uglavnom jer smo po mnogim shvatanjima nebo i zemlja, ali to jeste ono što se zove kvalitetno provedeno vreme u druženju s normalnim ljudima. Nego da se vratim ja ovim nenormalnim, ovima sa Megadensa koji vas da deluju kao da se nešto muče, a rešenje za sve te njihove muke bi bilo kad bi odustali od tih svojih kupljenih diploma uz koje, nažalost, se ne dobija ni pamet, ni mudrost, nego samo papirić i neki pečat. Kad bi gospoda želela da nađu rešenje za te njihove muke teške, onda bi pitala seljaka, ta gospoda sa Megadensa. Lepo pitaš seljaka i on ti kaže šta treba da radiš i kako radiš. Šta se bre, kriješ iza tog papirića? Svojevremeno sam im se preko portala srpskih i obratila sa zahtevom da pitaju seljaka, ovako kao isto što i naš slušalac Blagoje pokušava da nekim zahtevima, inicijativama nešto uradi, da ih nešto opomene, da ih umoli, pa tako sam i ja prošla. Ali evo, svakako ću i danas to da pokušam da učinim ovako javno. Dakle, da im se obratim i da im kažem, svejedno je da li si ministar, da li si guverner, nije ti potrebna diploma, nije ti potreban ni doktorat, ni uverenje Megadensa, ni potvrda od stiliste, od fitness trenera, nije ti potrebna ni sva pamet koju si pokupio laktajući se sa sebi sličnima na putu do na glavu si nam se popeo. Potreban je ti je samo nešto što se zove dobar savet, volja i naravno ono najvažnije, da ne moraš da tražiš dozvolu za vađenje države koju tobož spašavaš iz rake u koju je upravo i zatrpavaš. Potrebno je da zađeš u neki od svojih kapitalnih investicionih uspeha koje upravo prozivaš pustim krajevima Srbije i da moliš Boga da ti se posreći, da nabacaš na nekog seljaka, onako izvornog, pravog seljaka. Da, baš onog što ti je dobar samo kad treba da plati porez ovoj zemlji ili da za nju pogine, tad ga se setiš. Tad se setiš da je on taj kojem je u gen usađena ljubav prema zemlji koju od jutra do sutra prevrće u nadi da će preživeti i taj tvoj usud. A ne setiš ga se kad ti valjan savet zatreba, nego zoveš starlete i neke izvikane belosvetske konfete da te uče kako se to radi. Šta seljak zna? Da zna nešto, seljak ne bi bio seljak, nego bi bio ti, ništa manje, imao bi diplomu sa Megadensa. Nemoj, evo još jedan savet, nemoj ako ti se posreći, rekoh, da ga pitaš zna li on ko si ti. Jer ono što će ti reći neće ti baš prijatiti za te tvoje uši koje nisu navikle na neprijatno. Reći će da ne zna i da ga za to baš zabole krivak, da ga nije ni briga ko si ti. Ima on svojih briga, ne može da se zamajava i sa suetom debelguzih trutova.
Pređi dakle odmah na stvar. Zamoli ga da ti da savjet. I nemoj ni da pokušavaš da to upamtiš, nego zapiši. To ti je ono kad uzmeš papir i olovku, možda i obrneš diplomu na drugu stranu, tu imaš onaj prazan prostor belina koji ruku na srce više vredi nego onaj popunje, ali dobro, eto, možda, bar ima neku upotrebnu vrednost. Podmetni tu diplomu pod papir pa piši ovako. Mislim, nema toga na Megadensu, to sa pisanjem papirom i olovkom, jer tamo je sve digitalno, ono copy paste, tako reći. Posle je lako. Treba samo da pročitaš svojim pajtašima onako kako si zapisao. Sva slova, dakle, sleva na desno. Još uvek se ovde piše i čita sleva na desno. Pusti sad to što nam Beograd na vodi grade s desna na levo. Od tog pisma se nećeš u Srbiji hleba najesti, a ješćeš ga samo dotle, dok onaj isti seljak prevrće zemlju od jutra do sutra. Kad on stane, kad on prestane to da radi, biraj turističku destinaciju prema debljini obraza i buđelara, tek tada će seljaku da lakne, pa će mirne duše da slegne ramenima i da počne iz početka i ni iz čega da diže ovu zemlju na noge. Neće mu biti prvi put da ga takvi kao ti navedu na taj put. Onog trenutka kad ti ugleda leđa, znaće šta mu i kako valja činiti. Seljak uvek najbolje zna, jer se nikad ne otuđuje od svoje zemlje. Blanovi su mu do duše neprijatni za rukovanje. U njima zlatno penkalo ne može da se uglavi. Zato on po onom tvom defaultu nikad ne potpisuje izdaju zemlje. Jedinu sličnost s tobom ima u tome što je i on prevrće, ali je ne prevrće kao ti, na glavačke. To je tvoj manir. Nego tek toliko da joj razbije tvrdokoricu. Ne razumeš ti to? Niko to i ne očekuje od Mensa s Megadensa. Bilo da si guverner ili ministar, što god da si, što bi rekli seljaci, ni za di si nisi. A za di si da jesi, i sam bi se setio da upriličiš jedan ovakav susret i dobio bi prave odgovore, jednostavne do duše i bez stranih reči, izraza, fraze i floskula. Ali, Bože moj, ako zapišeš, nećeš to morati da sričeš na engleskom u nekoj od stranih ambasada, nego onako u uskostranačkom krugu pretendenata na spasioce od sebe samih. Eto, objasni ostalim pretendentima šta im je srpski seljak savjetovao i postupite po tome šta je tu teško. Evo guvernerka, neka lepo vrati onaj doktora tamo odakle ga je uzela, da ne kažem kupila, i neka se skloni. Nakupovala je dosta gaća, ako nastavi tako, svi seljaci će i bukvalno da ostanu bez gaća, a to nije u opisu posla ni jednog guvernera na kugli zemaljskoj, da mu seljaci ostaju bez gaća. Onda imamo ovog ministra financija i njemu bi taj isti seljak poručio, neka svima kaže ko je, da znamo. Da li je neki američki penzioner ili strani plaćenik srpskom mukom i srpskim parama, ili je maćeha srpskih penzionera, ili je prepoznatljiv samo po tome što je i jedno, i drugo, i treće. Ovaj ministar ekonomije isto zaštiti, brate, domaću privredu i domaće tržište, pa posle planduj do mile volje, niko neće reći da ti kaže šta je tu problem, šta je to što se ne zna kako treba i šta treba. Zna se kako se štiti domaće tržište. Pa onda imamo ministra na kulturu. Kome bi seljak posavetao da se ponekad pomoli ispod tog korita i da kao čovjek od kulture skrene ovim njegovima pažnju na sve ovo što nameće ovom narodu preko televizora, narodu koji nema za pozorište i za operu, nego se sablažnjava na prednjačkim dometima na polju kulture. Pa onda imamo ministra, naravno nema kod seljaka rodne ravnopravnosti, nego je Zorana ministar, ako hoće da bude ministar, ako hoće da bude ministarka, neka ide u Zvezde Granda, tamo su te zvezde starovi mini. Mislim, one za decu, to je valjda ministar, mala zvezdica, Granda. Dakle, ministar građevinarstva, saobraćaj infrastrukture, ako te potera da putuješ u Tiranu, to možeš da obaviš i avionom, to je ono što vi zovete vazduplahov, a ne da bacamo tolike pare koje nemamo za put kojim niko odavde ne želi da se kreće. Stefanoviću, ministru policije, bi seljak rekao ovako: policija, neka se seti kako su se dok su bili deca igrali lopova i žandara i kako je ta igra imala
samo jedno pravilo. Lopovi su bili protiv žandara, a žandari protiv lopova. I nikako drugačije, niti je bilo, niti je moglo da bude. Pa imamo ovog ministra, zamislite, ministar za rad. Ministar za rad, zapošljavanje, za socijalnu politiku, a ne znamo gde je Crnje. E, naziv, njemu bi rekli da mu je taj naziv ministarstva toliko dugačak, da je očigledno da je sve pobrkao. Podvođenjem radnika kao jeftine radne snage od zaposlenih praviš socijalne slučajeve, a to nije u opisu tvoga posla i ne bi smelo da bude. Pa onda imamo ministra zdravlja, e, taj je dobar, za njega bi rekao seljak, taj je dobar, zahvaljujući ministru zdravlja, Srbi su najzdravija nacija, kogod se razboleo, taj je i umro. I ostali smo mi koji smo zdravi. To je doprinos ministra zdravlja, pa njega nećemo menjati. Imamo, a znamo, ima i drugih razloga zbog kojih ga ni Vučko ne sme da zameni. Ministar sporta ne biva, rekao bi seljak, ne biva sport za Srbiju po sistemu srce na terena, kriminal u slačionici. Izbaci uljeze i plivaj dalje, mali, znaš da plivaš, nemoj se praviš blesav. Pa kad bismo pitali seljaka šta bi poručio ministru poljoprivrede, on bi nas pitao ministru čega, tako da nećemo to pitanje ni da mu postavljamo. A za, kad bismo ga pitali za premijera, on bi nam rekao onako seljački dostojanstveno, nisam ja baš toliko dokon. To bi nam rekao ovaj dobar čovek, srpski seljak, svestan da smo i on, a Boga mi i svi mi s njim dovoljno vremena proćerdali na sve vas, ministre takozvane, kako s ovim premijerom i sa onim bivšim, tako i sa svakim od ovih po ministrom pojedinačno. To je dakle nešto, to su oni najzdraviji savjeti i kad je ekonomija u pitanju i kad je sve drugo koje niko ovde očigledno ne želi da čuje, a kad bi čuo, znao bi šta mu je činiti. Naravno, potrebno tu, kako rekoh, imati i dobru volju, a potrebno imati i slobodu da činiš ono što je logično da treba da se čini. Ali evo, za razliku na drugoj strani, za razliku od onog što treba da se čini i što se ne čini, imamo opet temu televizorsku i veliku kuknjavu na prvoj Happy B92, to je, jer kaže neki operater odlučio da pređe na drugu stranu, pa vuče na onog Petreusa, Cija, Snajka i to, a neće da budu Vučićeva televizija, i sad se Vučićeva televizija raskukala jer su iskinuli sa nekog programa, nekog operatera, pa on je radi protiv zakona. Zamislite, na televizoru se buni što neko radi protiv zakona, pa vi postičete na tim televizorima da se radi protiv zakona, šta vam je to, šta vam je to sad smetnja? Ako nešto uvedete pravilo, onda je to pravilo i to radi, šta sad možemo mi? Naravno da to nema veze sa televizorom, ili daleko bilo sa nekom programskom šemom kulturno-zabavnog programa, jer nema na televizorima ni kulturnog ni zabavnog, nego je ovo samo politika i jedno najobičnije prestrojavanje. Dve struje, jedna naprednjačka, druga CIA, a jedna i druga antisrpska. I koga je briga da li su ove televizije tamo ili ovamo i kojih kako premešta i kako prikombinuje. Ova čiji je korektivni faktor Vučiću je CIA televizija. I dogodi se često da ga opomenu kad ono, znate ono kad krene ono druže okupator umiti se kunemo, a on skrene s puta, pa ne može, provokati se zakleo, nema skretanja s puta, nego moraš da poštuješ zakletvu, bre, to je nešto, pitanje časti, nečastivi jedan, a imamo jedno uključenje časno, mislim da je naša draga Borka u pitanju, halo? Halo, dobar dan, pozdrav vama i slušao. Pozdrav, Borka. Htela sam da komentarišem oko Ike. Aha, pošto porodica Ingvar i famozni bogataš koji živi u Švajcarskoj, 28. valjda nam... A to je ovaj što nam deli zapovest. Da, da. 28. na listi kapitala u svetu, tako da bio je i mnogo na većoj poziciji, ali ono što je interesantno, porodica Ingvar i porodica Fiat, Ikea i Fiat, imaju strašno zajedničko.
Ingvar se počeo bogatiti sa onim ukrasima za novogodišnje jelke. A pošto mi u svakoj kampanji imamo novogodišnje jelke, a njima je značajno ta katolička mafijaška mreža kapitala po svetu, i ono što je značajno za Srbiju poslednjih decenija ovih ADDO akcionarskih društava, a to je da svako od njih vozi politiku da on postaje neki porodični Ingvar ili Fiat. I to je sramota, mislim, sramota je jer njihove uloge kapitala za vreme Drugog svetskog rata i vatikanske uloge pranja novca, predratnih ratnih profitera su veoma izražene. Tako da to smeće i to što kaže ona žena, dečje rukice što grade neku budućnost, što oduzimaju deci budućnost. Eto, mi smo dobili sada jednog Bloomberg magnata vatikanskog, koji onako posprdno u samoj Švajcarskoj pravi restoran, što me je strašno iritiralo i ovde kao informacija, za beskućnike. Pa se pere, a sa druge strane toliko proizvodi beskućnika po svetu da je to abnormalno. E taj svet abnormalnosti tih bivših milionera, pa sad milijardera, dobar, to sa beskućnicima malo skrećem temu, ali to i tekako ovako mnogo toga otkriva. Pa evo, ja nešto sam razmišljala kad bi kojim slučajem, to nije ništa nelogično i neizvodljivo, postala beskućnik. Jedino kome bi se obratila, ja bi otišla u prvu crkvu i zamolila bi popa da sednemo za njihov sto i da jedu. Ako bi dotle došlo da tražimo nekog, otišla bi kod popadije. U tome i jeste što katolička ekspanzija od majke Tereze pa do danas u posljednjim decenijama ide prema tome da taj korporativni magnat bukvalno zavlada. Znači, nema nacije, nema države, sve su korporacije. Ta parola je upravo... To je ta nadnacija, kao mafija na Balkanu, što je nadnacija. Tako, ja bih to povezala i sa jučerašnjom temom kampanja u Nemačkoj. Mislim, sama Merkelova imala negde u maju oko 36% njena stranka, pošto se parlament bira predsjednika, onda kancelara, u stvari, kako da budem preciznija. Da. U tom kontekstu prvi koji se javio sa Balkana da je vodi kampanju je Vučić. On je javno rekao da je on ubeđen da će ona pobediti, da je ona savršena. On je već krenuo u ekskurziju sa podržavanjem. Da. Tako je, ali se umešao žestoko u Srbiji da on sad navlači nam bedu na vrat. I sa međunarodnom politikom on sad preti Rusiji kao da se ne meša, s druge strane šeta američke generale, hvali se sa jednom Ikeom, to nam je sramota. Mislim, sramota da se mi hvalimo da jedna korporacija koja uništava toliko porodica po svetu i upravo ovo što ste vi potencirali, a to je preživljavanje u svojoj zemlji. I ova pesma Odliv mozgova, mislim, eto, jedino što ima neku svetlost u tunelu, to je, ja se mogu pohvaliti. Dobro, Borka, imamo mi problem i sa dolivom mozgova, malo više. Pa to što nam ulivaju u mozgove bespomoćnost i nesposobnost i što nas... Da. Tretiraju kao bezkičmenjake, kao amebe, mislim, Drašković je poznat po tome, njegova karijera, kao i karijera Vučića, mislim, ako pogledamo, jedan prosto čovek boluje od neke političke hegemonije autogenocida. To je veoma opasno i što je najgore, autogenocid nije jedna reč banalna.
veoma je moćna, ali u praksi je doživljava svaki dan. Pomenuli ste i ovo za vakcine danas. Mislim, ako pogledate, sad idu, vas tretiraju kaznama za vaše dete zato što ne poštujete farmakoindustriju koja nije dokazala da je za vaše zdravlje, za zdravlje vaših potomaka. Naprotiv, izašlo je mnogo sudskih presuda po toj Evropskoj uniji gde je ugroženo zdravlje sa tim vakcinama. I mnogo takvih slučajeva. Sa druge strane, ovde vam se hvale sa nekim magnatom vatikanskim koji je poznat da financira ekspanziju u onu najcrnju, mislim, biografija tih porodica je takva. Na čelu farmakomafije je, to je u stvari najorganizovanija mafija. To je taj vrh. I u to vreme kad se ta mafija najorganizovanija ovako ukotvila u Srbiji, jer vidimo šta nam sve radi, a evo ja ću za kojih, pa recimo za nekih 20-ak dana da krenem da to onako malo jače otkrijem, mislim da će nam biti dozvoljeno, jer su se pojavili neki ljudi, pre svega pravnici, koji su odlučni da se pozabave i tom temom, a to je, primetili ste, i tekako zabranjena tema u Srbiji. Zabranjena tema zato što ovde vlada čovek koji najviše mrzi svoj narod. Mislim, da. Imam iskustva... Svoj narod je takođe pod znakom pitanja. Više ne znam... Ja ne znam koji se narod u Srbiji osjeća njegovim narodom. Čak i ovi naprednjaci nemaju taj osjećaj. Ali on mrzi državu, mrzi narod u toj državi. Jer to dokazuje sa svojim postupcima i izjavama. Da. Sa svojim prostačkim obračunavanjem. On ima potrebu da se prostački obračunava sa narodom. To je čudno, da ne kažem bolesno. Moje rođeno dete... On je sve ovo mogu da kaže na neki normalan način. Ne ovako, ovo je baš bačena rukavica ovom narodom. On je izgubio rečnik. Šta on čita, mislim, koje gluposti uopšte čita od ovih izveštaja? On je to kod Webera pročitao. Pa evo, pogledajte, poslednjih 10 dana. Koga imamo po ministarcima? Starlete. I te starlete, šta će ona obavestiti kako njega voli Merkelova, kako njega voli Švedska? Da. Mislim, u samoj Švedskoj su toliko procesa tom Ingvaru naletili. Da, oni imaju sluha za ljubav, te starlete, brka. A da, da, da. Zato i služe da odmere ljubav koliko to... Pa bilo je pitanje na jednom tom, na jednoj konferenciji povela se polemika pre dve godine. Koja je razlika između Putina i Obame i Merkelove i osim tadašnje. Što je to neuporedivo po svojim pitanjima. Pa gradacija je bila veoma jasno izražena. Da. Zašto toliki potencijal na zapadu poštovanja prema Putinu? Zato što Putin voli svoju državu, svoj narod. Iako i on ima korporacije, i on ima sve to, ali ne u tom... Naravno, ali ima štofa, što bi rekli. Ima štofa za lidera. Ima štofa. A mi u Srbiji nemamo više ni štofaru, ni štofa. Mi smo u... Vrka, Mi smo prisiljeni da imam još malo vremena pa da nastavimo završila da smo prisiljeni da trpimo što ne bi trpili rođenom detetu. Znači neko ko te toliko mrzi i svakodnevno nismo, ti to nismo servira. Prisiljeni, nego smo malo anestezirani i eto zbog toga moramo da budemo nekad i ljuti u ovim emisijama i ljuči nego što je profesionalno da bismo se izborili sa tom anestezijom. Hvala vam, Borka. Hvala vama poštovanje. Prijetno. Bila je to Borka, ali evo, Bob Sotiro mi je poslao poruku, moram da... Bob Sotiro se javlja inače iz Francuske, mislim da je Pariz u pitanju. Kaže, ma nema da nema u Francuskoj... Francuskoj IKEA na 12. mestu po kvalitetu kontrola kvaliteta je dala svoj raport. A da, verovatno je neko ludački izjavio da je ona na 12. mestu.
Da, dakle, kaže, kontrola kvalitete je dala svoj raport javno na prvoj francuskoj TV kući, prosto kao dan, industrija koja proizvodi nameštaj od otpada, prerađevina i trine i kompresovana iverica koja je jednom kad se našrafi i rašrafi nije više upotrebljiva, da, to imamo i ovo forma ideale, sećamo se. Dok francuska industrija nameštaja je na prvom mestu po kvalitetu, prosto kao dan, sve ono što ne prolazi u zemljama Evropske unije je dobro došlo zatucanom narodu. Nemoj narod da mi diraš bobe, kakva ti je to udba, gde su te to naučili. U Srbiji skandal kao začucanim liderima, liderima. Skandal kao i nemački Lidl, Diskont koji svoje proizvode proizvodi od prerađevina je doveden u Srbiji dok je svuda u EU najuren kao štetan po zdravlje građana. Nije još doveden, jako poznam, najavljuju dolazak. Pa kaže kolega Cojić, agent UDBE na zadatku Bečka veza. A, to je to, vidim ja nešto. Nemojte da mi dirate kolegu Cojića. On je fin i pristojan čovjek, samo što je to. Nekad se ne složimo po nekim pitanjima, ali to ne znači da ćemo da ga sad ovaj prozivamo. Kude je ujče Mija? E, mi ju možemo da vidi, zna UDBA, sve sazna, kaže da ne je otišao u Kevu po Klagiju. Jeste ujče Mija, jer je prošli put malo više govorio i malo smelije govorio o rodnoj ravnopravnosti, pa ga neko poslao da mu objasni šta je to rodna ravnopravnost kad se vrati iz IKE. Dakle, približavaju nam se ovi pašalučki izbori, pa da se ne bi ovaj baš ovoliko razmetao po svojim televizorima, mora da se opominje Jankovićem, civilnim sektašima i ostalim takozvanim opozicionom krdom, apropo teme koje smo započeli o ovom cviljenju preko vlastitih televizora, što ih neki operateri skidaju s programa. Dakle, svi ovi koji su tobože pretnje i opomena za Vučića su i te kako u službi antisrpskoj, ali je i pretnja Vučiću da ako počne previše da se prestrojava kako bi udovoljio narodnoj težnji ka tri obroka dnevno ili ne do boka Rusiji, da će da mu se izrekne opomena pred zamenu Šuletom, Jankovićem ili nekim drugim Mickey Mouse-om. Pa i to nema veze sa ovim domaćinima koji umjesto televizora gledaju svoja posla. Ali kad pomenu smo malo pre Obamu i Putina, zašto da ne, ostanemo dužni i Trumpu koji, kako čusmo, preti Koreji onako razuzdano i neprimereno razaranjem, pa ste vamo, razaranjem kakav svet nije video. Vidite čime se ti zlikovci služe. Svet nije video to razaranje, pa će Trump da mu ga upriliči tako što će da prepegla Koreju, kako rekao smo. A videli smo kako to što svet nije video, kako je izveo onaj njegov Clinton, od koga je to bože ovaj bolji, ovde u Srbiji. Šta li je to što je došlo od strane američke administracije, a da to svet još nije video, to više naravno nikog ne zanima, jer smo sve videli i ništa nas od te strane više ne iznenađuje. Može ovaj da bude ovako i pompezan i nebulozan, ali ni to nas više ne iznenađuje. Doduše, jesmo bili iznenađeni nategnutom pobedom Trumpa, ali sad sve bolje vidimo, pa i to da je on kao takav bio i tekako potreban američkoj administraciji i još uvek je upotrebljiv je Trump, nije da nije. I nije baš da tamo postoji taj toliki sukob kao Trump se bori za nešto, ovi mu ne dadu, nije nego. Još u kampanji, a i u prvim mesecima svoje nazovi vladavine, Trump je odradio jednu dobru svoju ulogu, posao, jer je retorički i tekako relaksirao napetost sa Rusima. A za to vreme ni za jotu američka administracija nije odstupila od svoje nebulozne anticivilizacijske politike. Deluje kao da joj je omogućio da izbegne udaranje u zidove koji su u čitavom svetu nekako počeli da se dižu nakon čuvenih stravičnih proleća koje su isto ti Amerikanci izrežirali po čitavom svetu. Dakle, očigledno je da Amerika neće da menja svoj kurs nehumanog svetskog policajca, pa je za to i bio potreban ludak na čelu Amerike. Ima li boljeg profila za tu ulogu od Trumpa? Čoveka koji u svom životu ludeo na mnogim frontovima. Ruku na srce, ni u kampanji nam nije delovao najnormalnije. Mislim, čovek sa onakvom frizurom
kažu nije lepo sprdati se sa fizičkim osobinama, ali ona frizura nije fizička osobina, ono je izbor. Dakle, čovek sa onakvom frizurom krije nešto i tekako problematično. Pa zar pored onolikih stilista u toj Americi, čak i naš Bogoljub svojevremeno morao da obrije brkove, sećate se, kad su mu psihijatri dobronamerno rekli da to nije dobro za političara jer šalje poruku da nešto krije iza tih brkova i on fiki gotovo, uzme ode kod brice i reši problem. A Trump sa osinjem gnezdom na glavi, predsjednik najveće svetske sile i haridbe. Zašto? Zato što će onda ispadne taj ludak koji je uveo nevinu i naivnu Ameriku u dalja ludila po belom svetu. Pa kad dode sa tog predsjednikovanja, ako nešto ostane nakon njegove vladavine od toga čemu je predsjednik, za sve što taj divan američki svet u međuvremenu napravi u ostatku sveta, bit će kriv neki tamo ludak koga je neka tamo demokratija tobože izbacila i ubacila u belu kuću. Idealno kandidata su sebi namestili da ovakvim ludačkim izjavama šokira svetsku javnost. Na drugoj strani, tamo gde Srbi čežnjivo pogleduju, pa evo, da i ovu današnju emisiju bukvalno ja završim smireno, a bila sam ljutita, evo sve dok ove slike, dok mi se nije ovako ukazala, iskočila mi nekako pred oči ta slika koju smo nedavno svi mogli da vidimo, širila se društvenim mrežama. Dakle, tamo gde Srbi čežnjivo pogleduju je jedan smiren, stabilan predsjednik Rusije, koji jednoga letuje na Sibiru, go do pola, uvalio se u običnu ribarsku stolicu na rasklapanje, imam i ja takvu, sličnu. Pa sve to na obali nekog jezera tamo na Sibiru, fata ribu, pa se slika sa komad bato, što mu kažu, da mu zavidi svaki ribolovac. Doduše, i ja sam na Tisi tamo u Farhadžinu upecala veću štuku od one njegove ribe, ali nemam sliku da to i dokažem, pa da kažemo da je Putin, evo, neka bude da je bolji pecaroš od mene, mada, dobro, ajde, neka bude. Ali od Trumpa sigurno jeste i pecaroš bolji i sve drugo što se predsjednikovanja tiče neuporedivo. I mislim da je nepristojno uopšte upoređivati. Druge ribe peca ovaj nezajažljivi egzemplir američke civilizacije, ali nećemo se ponovo raspomamljivati. Smatrat ćemo da je ova emisija bukvalno danas i ovde završena sa tom lepom slikom na kojoj Putin letuje na Sibir. Da li će Vučić da mu pošalje onu doznaku jer letuje u svojoj zemlji? Ne znam. Ne znam kako se to zove, voucher, nije doznaka, voucher. Voucher zato što letuje kod svoje kuće. Nije nego, pa mi svi letujemo kod svoje kuće, pa ništa ne dobismo. Aha, dobro, da, to važi za ove naprednjake, oni imaju čak i za grčku voucher. Nećemo se, dakle, nanovo raspomamljivati, nego ćemo da se pozdravimo sa vama, dragim slušalcima emisije, bukvalno jednako ste nam dragi i oni koji su istomišljenici i ovi koji nisu, jer sama činjenica da nas slušate izaziva u nama neku dragost i neku prijatnost spram svima vama. Pa naravno, posljednje što želimo je da nas slušate samo kao istomišljenici, pa da mi budemo uvek u pravu, a svi drugi nisu, jer onda mi ne bismo ni bili ovo što jesmo, ne bismo bili Radio Snaga naroda, nego bismo bili Radio Aleksandar Vučić. E pa to nećemo da budemo, naravno, ni on, ni bilo ko drugi, jer mi smo Snaga naroda imali bolje, lepše i časnije pozicije. Nema, naravno da nema. Pozdrav svako dobro od Saleta Ilića, Jasmine Bukve, ekipe Radija Snaga naroda i naravno slušamo se i sutra.